E, sad ćete voliti da se pridruži ja momak, veliki aplauz, on je Nemanja Antonić. Nemci! On je vezan za Hurricane, inače je sin mog prijatelja, poznati producent, radio je i sa njima, sa Milicom Pavlović, sa Editom. Podsjetim, sa Editom. Jakom Pejovićem. Da, i krenuo, malo radiš solo, pa se skloniš, pa se vratiš. Tako je. U principu, moja karijera je počela kao autorska i kao producentska. Evo, pre 15 dana se polako uključuje i pevačka, tako da šta će biti, pojma nema. Vidjet ćemo, da. E, donosi mi neke snimke da vidimo, to je ovo što oni ne znaju. Sad pazite ovo. Ti si nam to uradio. Da. Da. Malo se zaglašim. Sljedeći stop je popatilo. Koliko si nas puta ovdje snimao? I tako dalje. Bravo, Bože, ovo je super. Pa ne, eto vidite šta se krije iza nastupa na velikoj sceni. Eto, to malo WC-a, Nemanja, hvala ti na ovim snimcima. Mi ćemo sad uskoro i tvoju numeru. Evo, vidjeli ste, Nemanja je ozbiljan producent, ozbiljan vokal ima. Tako da, ovej... Ciga hvali svoga konja, ali Nemanja je stvarno jedan od boljih muških vokala u Srbiji, definitivno. Što producenta je stvarno nevjerovatan pevač pre svega. Pa tu imamo se priliku, vidimo sa Beyoncé. Da, što vi jeste, či si čuo? To je mene. Ja sam stupio u kontakt s jednim stranim producentom, s jednim likom koji radi scouting jako ozbiljno i on meni posavetuje. Kaže, ajde to kao internacionalna karijera. Kaže, to ti najbolje vidiš, kaže, staviš sebe pored svetskog vokala. I ja se napravim pametan i uzmem ni manje ni više nego Beyoncé i kao najtežu pesmu. I da vidim kako će da ispadne. Tako da, ne, prošlo nekako jeste. Ekstra je prošlo, ne, nema šta, svaka čast. Možda ćemo ti čuti uživo. Idemo za Gocu, jedna pitalica, pa ćemo čemu Tamarinu pesmu. Tamara, dobro se snašla u večerašnjoj emisiji. Jel da? Zahvaljujući svome tati. Tako je, moramo da pohvalimo tatu još jednom. Vrh, svaka čast. Gocu, pričali smo o tvom sinu Mirku. E, kako si zadovoljna ovom njegovom vezom, s Najkom, kažu, budućom? Pa, ne treba decu ženiti pre vremena. Oni se zabavljaju... Mnogo se lepo slažu, mnogo se vole. Ona je predivno dete. Ona je jedna lutka. Prvo što je toliko lepa, dobro, svi to znaju. Ona je prirodno lepo dete. Ali je zato toliko vaspitana, toliko ima kvaliteta, da ne da bi volela da mi bude Snajka. Nego... Si joj već sipala nešto u kafu, mađiju bacila. Nego kad bi znala da sipam, da znam. Da se napravi neka magija. Da znam, šala na stranu. Ona je izuzetna. Ona se ponaša kao da ima 50 godina. Recimo u kući. Da. Mislim da ne može da je prati ni jedna žena sad u gradu mojih godina. Da. Takva domaćica, tako... Dete kuva perfektno, dete sve zna, nema tajne, brza, čigrica. Ja to u životu nisam videla. Ja kažem, alal njenim roditeljima kako su je vaspitali, da ti apsolutno ne zasmeta dešavalo mi se Mirko kad imao devojke. Pa te nešto nervira, znaš, ono uđeš u kuću, ono isprevrtano, pobacano. Ja sad uđem u kuću, okrenem se ovako u Mirkovu sobu, ljudi moji, sve je pod konac. Ja... Misliš da je to ona sve? Sve ona. A to vidiš. Mislim, ali ja je štedim. Treba da traje. Ja kad sam u kući... Ne sad ispuca sve kvalitete. Ja ne volim da ona meni ništa. Bilo šta da je oko... Ona dete se ponudi da mi pomogne. Ja kažem, sine, samo kad ja nisam tu, pa eto, uradi nešto. Ali kad sam ja pored tebe... Znači, ne želim, isto kao što bi sačuvala moju čerku, tako i nju. Jer je stvarno dobra, znači, zaslužila je da bi joj, ne znam šta bi joj radila. Mnogo je dobro deta. Svaka čast. Znači, mimo lepote, ona je... Ima te kvalitete sve druge, da. Trenutak je za jedan glup vic, prego što napravimo team building, zato su ova pića ovde, sad se nećete izvući. Kaže, došao Mujo u berbernicu i seo da se šiša i da se brije i daje mu brica... drvenu kuglicu malu. Kažeš, šta je ovo? Pa kažeš, to ti je novo, šta? Pa staviš lepo usta i kad ti brijem ovu stranu, staviš kuglicu, ja mogu lepo te brijem. I stvarno super fora.
brije ga glatko. Kaže Mujo, a ba, šta ću ako ja progutam ovu kuglicu? Pa kaže, ništa ba, donećeš sutra kod drugi što donosi. Samo još jedna stvar, izvini, ja sam zaboravio, pošto smo uleteli u ovo sve, ja sam ti poneo nešto. Znaš kako se kaže da se ne dolazi praznih ruku. Tako da si ti ja poneo, znam da je na tvom Instagramu potpunio večito neki haos oko tvog Instagrama, tako da si ti ja poneo, dolazi hladno vreme, da ti ne bude hladno. Si ovo, čarape! Jao, što je dobro! Strava! Ao, brate, vidi! Pa ekstra, brate! Bravo! E, ekstra, hvala ti, ovo ću da onda obujem za sljedeću emisiju. Pa jer onda je fora kao, zamisli koliko to smešno, ti vodiš emisiju i staviš nogu i piše tvoja emisija. Da. Ha, ha, ha. A šta je na drugoj? Neymar za ljubav. Neymar za ljubav, to dobro reklamira svoju pesmu, to ću onda za sljedeću. Da, okej, čućemo to još vrlo brzo. Hvala ti stvarno, Nemanja, hvala na pokoju. Divno, evo meni kombinacije bele čarape kao Michael Jackson, normalno. Najbolje su bele čarape. E, imam poklone za vas. Hvala vam što ste bili moji gosti večeras. Jeste bila luda noć, počela u 22, uključili smo se u 22:50, ali već je jedan posle ponoći, verovali ili ne. Idem redom sa poklonima. Da li neko od gostiju nosi 39? Hurricane, izvolite. A, hvala. Metro obuća zajedno. Čekaj, da ima druga. Je li to to? Jednu za zimu. Samo jedne smo dobili. Dobit ćete dve. Ne znam gdje mi druga, tu je negdje. Ovo je onda za mene. Što ja nosim 39. Kao i spota, 39. U, što su dobre. Bogu mi da ti kažem, nije zezanje. Da, evo, sad stiže... Zato što sam ja mačka. Evo, tako je, vaze, i nosile ste metro u spotu folira 38. Da ću Ksebi. E, to za Ksebi, a koji ti nosiš? 40. Daj da vidim, možda ja uzmem te. 40. Evo, Ksenija, ja sam ipak mačka. A dobro, da ćemo i treće da budete u kombinaciji, pošto nisam mogli sa Ksenije, nije tu. Evo, ja ću da joj ponesem. Ponesi joj. Goco, već smo pričali, Ana Life, opšta bolnica u mirnom kraju Zemuna. E, super. Znači, za tebe i za sve moje goste, jedan pregled, da se informiraš, sve imaju što poželiš. I evo, ja sam siguran da će izaći u susret da... Odlično. Da ti svoj, već, kao što su i sami, da je rekao, fantastičan izgled. Ako može, digneš nešto više nivo. Super. Da. Biomed 6, dakle, za sve vas koji treba da malo nabacite masu, smršali ste ili se oporavljate da vam se organizam vrati u normalu, Nemanja? Nemanja. Ti mnogo radiš u studiju, to je pogibi, ali naravno daću svima. Ovo imam jedan koji poklonim. Mene zaobilji. E, ovo treba svima. Divit daću Mirku, malo smo uzeli, pošto smo popili tokom emisije. Jedna kesica dnevno sadrži maksimalnu dozu dnevnih vitamina koje čovjek treba da unese da bi bio spreman za ovo jako teško vreme. Mirko, evo, izvoli i svi ćete dobiti. Soccer bet, naravno, voucher za igru online ili u terestrijal u postojećim lokalima, prostorima gde ima mesta za tu zabavu i igru. Tamara, izvoli. Svako dobija, pa ja sad ovako delim. Evo, biomed sam dao. Evo, šestica, Sanja, malo se mi smršala. Tu mi je pa da. E, Inventa, ovo ću dati... Da, već sam rekao, Longapin za muškarci. Odlaganje vrhunca, produžavanje užitka kada je seks u pitanju, sjajna stvar. Da se ne brukamo, da se ne brukamo. Nemanja, Eva i Kiki, svako od vas dobit će po jedan deo garderobe. Sad ja ne znam da li ovdje piše neče ime Ivana, izvoli, svako dobija, ja samo ako po kesu pokazujem. E, Vizar, da možete napravite žurku sami sa sobom u sobi. Tu vam su vam ove sijalice ludila neka. Da možete napravite, kao što mi ovdje u studiju imamo ove boje, efekte, suvi led, dimove i ostalo. Izvoli Goco, pa za neku sobu tamo u kući. To je to. Već sam rekao da Pink Taxi. Svako od vas će dobiti po dva vaučera za besplatne vožnje po gradu Beogradu. Tako da evo, to svakome od vas dajem. I ja mislim da je to. Sanja, isto za tebe imam je od Ana Life. Ovdje sam teo da te pitam, ti nikad nisi ugrađivala silikone? Nisam, ne, nisam. A ovo daj te pipne, majke ti. Pa... Ne znam. Razmišljam iskreno. Razmisli malo. Kako ovo opušta? Čekaj da... Opušta. To i jeste poenta muško-ženskih odnosa u tom opuštanju. Ne znam, slabije da ću. Ovo odgovaram i volim da ležim na stomaku. Da lečiš na ove su kad ležiš na stomaku. Okej. Ove su kad ležiš na stomaku, ove su kad ležiš na leđima. To je to. To je podelo silikona. Fenomenalno. Ja ne znam da li sam još nešto...
Čekaj, sad treba da ponesete silikone ili što? Ej, daj ponesete. Ne, možete da odete tamo kod njih pa dogovorite, ovo meni stoji ovde. Tako je, ako ja odlučim, mada se lovim. Hvala mnogo što bili. Goco, čim izađe nova pesma, odmah. Očekujem te, molim te da napravimo haos. Sigurno, tako da. Je i da malo već im, toliko je stizalo ovaj, poruka za tebe, ali sam rekao, Perica, si glasne žice, sad to već raz nisi pevala. Da. Tako da mnogo je stiglo želje koju pesmu da izvedeš, šta i kako. Nemanja, sad ćemo čuti tvoju pesmu, Ne imar za ljubav. Tamara, 15 za 2, to je to. Tad nam se završava emisija, tačno, ali srećno. Ovaj, i čekam te ponovo. Mirko, hvala. Hvala. Mnogo i evo, opet se radujem nekom možda novogodišnjem ludilu. Bože moj, to. Ono što smo rečeli. Devojke, šta da vam kažem, sa ove tri pesme iskidajte, pa hvala. Da se ponovo vidimo, idu praznici, ide haos i srećno i privatno i poslovno. Ne, hvala. Pozdravite Ksenju, vidite, možete bez nje lagano i kao duo da nastavite. Slabo, ako sada, pa... oseti se ovde prezmina. Šalim se, veliki pozdrav za Ksenju. To je to, mi se vidimo za 7 dana i za sam kraj Nemanja Antonić i Neymar za ljubav.